Helena. Bog Helena, evo ovim putem te želimo pozdraviti i tvoju prijateljicu Antonelu. Da, i Antonella, i hvala vam puno što nas pratite. Tako je, Bog! Ekipice, javljam se opet, mi smo malo odlučili danas kasnije doći na Balkan Tube Fest i sad pokušavamo naći ekipu i ne znamo gdje su. Upravo igramo ovo neko čudo, ja i Vanja. I oboje smo dobili F. Svime mojim, sve mojim. Sve mojim. Ajde, Denise, ti znaš, ajde. Da začinimo atmosferu. Kad se Sružo Rupić našli da začinite atmosferu. I ne mogu da joj objasnim da moj kanal ne treba da bude televizijskog kvaliteta, već da im tako snimaju i drugi popularni youtuberi. Pada tuča vani trenutno i nisam se javio tipa danas od nekih 5 sati, uglavnom sad smo u hotelu, Isuse moj Bože, o moj Bože, pa idemo, evo Ivane, idemo spavat, baš smo se nekako mortus, osim Andreje. Andrej se ne spava, makar do sad bila u krevetu. I gledajte se tako nova. Ovo je prvo javljanje danas u nedjelju, idemo na slikanje i trenutno smo ovdje pokušavamo izvidjeti situaciju da li se ovdje možemo slikat. To jest mi čekamo ovdje ispred, a oni smo išli izvidjeti jer isto neko ih je potjerao. Ovo je nešto zove drugo. Svi bio! Jedan bele plastike nemoj to da radiš. Evo, pogledajte kako izgleda snimanje. Ajde ustani, skoči kredi doma. Ajmo tu gore. Bravo. Ajoj, plame. Martin ga je nosio. A Martin je Martin, evo ljudi nosili. Danas nisam baš puno javljao, nekako je dan prošao brzo i puno smo spavali. Ovo je 5. dan i stvarno mi se ne da više vlogat ali rekao kao ajde, ću se da odradim taj vlog do kraja. Ali puno bolje stvari, to sve zabavne stvari se dešavaju kad je kamera ugašena, tako da. Mi smo jadni trenutno, to mi je rečeno da kažem. Uzeli smo šta? Trenutno. Okej, jadni smo uopće. Možda ima parti u pekari. Znači hodaj jebeno. Znači ja možda više imam vode. Evo ti vode. Mi smo trebali izaći van, to jest izašli smo van. A ja šetala vidi voda. I sad došli s taksijem i kao pustili nas taksi ispred nekog kluba i ništa. Kad traži cijeli klub. Da, znači išli sve oko kluba i na kraju tamo gdje nas je pustio, tamo je bio taj klub ali bio ugašen. Da, znači preloše. I tu?
I na kraju sam ja htio da idemo u neko lovačko društvo jer je bila dobra muzika. Streljačko, fuck. I nismo išli, na kraju se njima nije išlo. I sad smo vidjeli neke tamburaše usput ili nešto i nisu ni tamo htjeli. I sad ćemo naći još nešto tamo, neće htjeti isto. Mi tu hodamo po prostoru koji je 100% ilegalan i da. Ne, znači... Šta? Hodamo po ilegalnom. Ne, pitam što. Šta? Je li ono tamo nešto mrtvo? Ovo je tako show jer treba naći te klubove koje tražimo. Ja ću da snimim, majke. Oni su provali... Gledam, pokaži kako se toči kola. Ne šala sam ovo vlogom. A? Znao sam da ovo vlogom. Ja vlogam. Ja jedna smiješna stvar. Kako se pa... Si krenuo dole, pa si se popao gore, pa si... I eto, čekamo si prijevoz ispred hotela i upravo smo sad komentirali kako smo mi zapravo prvi došli u Beograd i zadnji idemo doma pošto su već svi otišli, vidi nas. Da, baš smo hod. I znači, ne mogu vjerovati da tu i dalje ljudi čekaju ispred hotela. Ajme. Znači, ne mogu, ne mogu.